Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak gde je potrebno naći parametar m, tako da funkcija y jednako 4m minus 5 kroz 6m x minus 8m plus 11 bude rastuća. Dakle, potrebno je da ova naša funkcija bude rastuća, ali nepoznat je taj parametar, odnosno te vrednosti za koje će ta funkcija da raste. Ovde kada bacimo pogled na samo ovu funkciju, primećujemo da je ona linearna funkcija. Linearne funkcije imaju opšti oblik u eksplicitnom obliku y jednako k puta x plus n. Sad razmislimo šta nam je ovde k. K nam je dakle onaj koeficijent uz x. Dakle, u ovom slučaju ovde k će nam biti jednako 4m minus 5 kroz 6m, a n nam je slobodan član, i on će biti jednak ovom svemu ostalom. Sad se postavlja pitanje da li se ovaj minus uzima u n ili se zanemaruje. Odgovor je da se on uzima. Dakle, pokupite sve ovo ostalo što nije vezano uz x i to vam predstavlja ovaj koeficijent n. Mi ćemo se sada fokusirati samo na ovaj koeficijent k. Zašto? Jer kad je funkcija rastuća, onda je k veće od 0. A kada je opadajuća, onda je k manje od 0. Dakle, samo da postavimo sebi pitanje zapravo kada je ovo veće od 0. Znači, zadatak se svodi na rešavanje nejednačine, da nam je ovo k, odnosno 4m minus 5 kroz 6m veće od 0. Postavimo pitanje kada je to moguće. Za početak, pre nego što rešimo ovu nejednačinu, potrebno je prvo da rešimo jednačine. Ovako, kada imate razlomak, rešite jednačinu gore u brojocu i dole u imenjocu. Izjednačite ih sa nulom. Recimo, prvo ova jednačina je 4 minus 5 jednako nuli. Pa ćemo to da rešimo, druga jednačina 6m jednako nuli. Ovde možemo za početak ovu minus peticu prebacimo sa desne strane, postaće plus 5. Dakle, imat ćemo da je 4m jednako 0 plus 5. Odnosno 4m će biti jednako 0 plus 5 je 5, 4m je jednako 5, sada želimo da podelimo jednačinu sa 4 da se ova četvorka izgubi, dakle m će biti jednako 5 četvrtine. I da rešimo ovu drugu jednačinu, 6m, odnosno 6 puta m jednako nuli, želimo da izgubimo ovu šesticu kod m, to ćemo da uradimo tako što podelimo jednačinu sa 6 i dobit ćemo, ajde, ovo ću da uradim postupno, znači bit će 6m kroz 6 jednako 0 kroz 6, znači svuda smo dodali šesticu i gore i dole, ovde sa 6 i 6 krate, ne ostaje ništa, bukvalno samo m, a 0 kroz 6 je isto što i 0 podeljeno sa 6, a to je 0, dobijemo m jednako 0 i ovde dobijemo m jednako 5 četvrtina. Sada ovde formiramo tablicu i unutar te tablice ubacujemo u redovima ovo 4m minus 5 i 6m. Dakle, izbrojujući i menjujući ubaciti u tablicu. A ovako, uspravno ćemo sada da stavljamo značajne karakteristične vrednosti koje su vezane za ovu nejednačinu. Uvek stavite minus beskonačno i plus beskonačno i ove nule ovde koje ste dobili između. Znači, prvo stavimo minus beskonačno, zatim da li ćemo stavimo nulu prvo ili 5 četvrtine. Pa prvo stavljamo nulu, jer je nula manje od 5 četvrtine. Dakle, ovde polazimo, da kažemo, po znacima navoda od najmanjeg broja ka najveće. Sljedeći po veličini je 5 četvrtine i na kraju poslednji je plus beskonačno. Sad postavljamo pitanje, kakvo je ovo 4m minus 5, gde je pozitivno, gde je negativno. Da bismo najbolje našli odgovor na to pitanje, postoje više načina kako to može da se otkrije, ali tipični način je da sad i ovo 4m minus 5 posmatrate kao neku novu linearnu funkciju, pošto to je linearna funkcija čim imate samo ovako neko slovo koje je nepoznato, a da nije na kvadrat ili na treći stepen ili tako dalje, nego jednostavno ovako zadato, da kažemo, na prvi stepen, znači odmah se prepoznaje da je u pitanju linearna funkcija. Gledate kod te linearne funkcije njen ovaj koeficijent uz ovo nepoznato slovo. Ako je ta brojka, odnosno taj koeficijent veći od nule,
onda će vam i sama ova funkcija biti rastuća. Ako je manje od nule, bit će opadajuća. Dakle, gledajte ovu četvorku. Četvorka je veća od nule, znači ovo će biti rastuća funkcija. Kako mi možemo da vidimo kad je nešto rastuće, kad je opadajuće? Pa, gledajte sigurno različite neke grafikone i tablice koje možete vidite na televiziji, na internetu i tako dalje, recimo, ne znam, berzanski indeks ili povećanje, pad proizvodnje i tako, ovako nešto, znači, dobijate. I sad možete ovde da prepoznate gde je rast, znači odavde do ovde, da kažemo da je rast, a odavde do ovde opadanje. Pa tako isto i kod linearnih funkcija imate, ako je u pitanju rast, funkcija će ići ovako. Ako je u pitanju opadanje, funkcija opada. Dakle, bukvalno su i isto ovako ide samo, da kažemo, proširuje se u beskonačnost. A ovde, da kažemo, ima neko svoje ograničenje u zavisnosti od ovih parametara. Nebitno. Dakle, ovde je četvorka veća od nule, znači funkcija će rasti, izgledat će ovako. Sad kad ta funkcija raste, gledate njenu ovu nulu, 5 četvrtine. S obzirom da funkcija raste, izgleda ovako, onda će sve do te 5 četvrtine biti negativno. U 5 četvrtina će biti 0, a od 5 četvrtine pa nadalje pozitivno. Dakle, ovde minus beskonačno, ovde plus beskonačno. Što znači da ovde 4m minus 5 će biti pozitivno tek od 5 četvrtine pa nadalje. Znači, 5 četvrtine pa nadalje je pozitivno, a od minus beskonačnosti do 5 četvrtine negativno. To isto možemo da uradimo i za ovaj drugi slučaj. Opet ovo 6m jednako 0 je opet neka linearna jednačina. Gledate koeficijent uz ovo m, koeficijent je šestica, ona je veća od 0, dakle ova funkcija će rasti, opet je crtam ovako kao rastuću funkciju, gde joj je 0 u nuli i sve pre toga je, da kažemo, negativno, a posle toga pozitivno. Što znači da će ovde 6m od minus beskonačnosti do nule biti negativno, a od nule do plus beskonačnosti pozitivno, pišemo pluseve. I sada nađemo naš rezultat. Minus i minus daje plus, minus i plus daje minus, plus i plus daje plus. Šta sad ovde gledamo u našem rešenju? Da li gledamo pluseve ili gledamo minuseve? To zavisi od našeg zadatka. Dakle, ako se vratimo na to da vidimo da li se gleda da je veće od nule ili ne, vidite ovde da se traži da bude veće od nule. K je potrebno da bude veće od nule zato što funkcija mora bude rastuća. Znači, rastuća je kad je K veće od nule. Čim je nešto veće od nule, vezano za ovaj parametar, onda gledate ove pozitivne vrednosti. Plus. Znači, imat ćemo da je naš ukupni, da kažemo, skup rešenja m element od, da li ovaj, sad kad je zadat razlomak, da li je on uvek definisan? Moramo da obratimo pažnju da kad imate nešto ispod razlomka, to uvek mora da bude različito od nule. Znači, ovo 6m uvek mora da bude različito od nule, a jednako je nuli kada je m jednako nule. Zašto mora bude različito od nule? Pa zato što u matematici su nedefinisani razlomci kada dole u imeniocu imate nulu. Znači, to ne sme da se pojavi i znači, da se to ne bi pojavilo, m ovo mora da bude različito od nule, pošto ima nulu u nuli. Znači, ova nula ne bi smela nikako da bude, da kažemo, rešenje, tako da ćemo nju izbacivati iz rezultata. Otvaramo ove obične male zagrade, jer minus beskonačno i plus beskonačno, sad kad pišemo rešenje, uvek se ubacuju u ove obične zagrade. Znači, gledamo gde su nam plusevi, odakle dok ide, znači od minus beskonačnosti do nule. Minus beskonačnost, nula. Za nulu opet ova obična zagrada, jer se nula ne uključuje u naše rešenje, potrebno je zbog ovog ovde razlomka da bude različito od nule, da ne bismo imali dole nulu ispod razlomačke crte. Unija,
Koji je drugi deo? Drugi deo je 5 četvrtine, ali te 5 četvrtine možemo da uključimo. I plus beskonačno. Znači od 5 četvrtina do plus beskonačno 5 četvrtina uključujemo. I ovdje imamo plus beskonačno, rekli smo za plus i za minus beskonačno se uvek piše ova mala obična zagrada. To bi bilo rješenje. Sve te vrednosti može da uzme naš parametar m, tako da ova funkcija bude rastuća. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!